Lutajuća kamera mračnim gradom luta ne bi li našla nekoga kraj puta. A već kad smo pomislili da smo džaba izlazili u večernju šetnju... Pažnju nam je sem ove plave lepotice skrenuo ovaj crni lepotan. Doduše, malo havaris. Sve to ne bi bilo ništa čudno da nismo po poznatoj registraciji skapirali čiji je taj crni lepotan. A na našeg prijatelja Čire. E sad, nismo bili sigurni da li je Čira znao za ovu havariju, a? Aj, naša lutajuća duša nam je tražila zanimljiv snimak. E da, pa nismo htjeli da ga zovnemo, već smo strpljivo čekali da vidimo Čirinu spontanu reakciju. E, sva sreća, bilo je lepo vreme, sem što je malo duo ovaj tajfun. Ali nismo ga dugo čekali. Evo ga, sad sledi iznenađenje. E, jedva čekam da i vidim facet. E, čuti, kad vide snimak, misli će da smo i mi namestili nešto. Mada far vidiš radi, možda i ne primete. Da. E, super, drugar je video. E, sad sledi akcija. Češka se, znači nije baš naivno. A sad ćemo vidjeti kakvi su majstori u pitanju. Obično pukne guma, lako zameniš, ali ovo, priznajem, nije mali problem. Poludeo je čovječe. Kako god ovakav ne sme u saobraćaj. Izgleda je krenula operacija far. Nadajmo se da neće biti viška delova. Ma ovaj neki far na fazom fioke, izgleda će to lako srediti. Far radi, samo treba pričvrstiti. Misliš radio je. Pa dobro, valjda neće nešto pokvariti. Ma ja bi ovo zalepio selotipom, a? Kao u kolima nosiš selotip. Joj, pa ne nosim. Onda čuti i uči se kako se snalazi u nevolji, ali bez selotipa. Evo, vidiš da sad ne radi. Ja, ugasili su i far sa njima. A vidi Čiču, iskulira ih samo tako, je. A Čira je gotovo, iznervirao se samo tako. Dobro, to nije razlog da razbije far, mislim. Nemoj Čiro, lebati, je. Nemoj farati. Ne miči tu kameru, ne vide smo, jel ga razbio, a? Če, dobro je, nije. Do duše da ga je razbio, imao bi jedan problem manje, jednu rupu više. E, super, izgleda ih je prošla ona početna nervoza, a? Da, nakanili su se da reše problem, makar za to dali i svoj... Posljednji šraf ili holšu. E, sad već gledamo kako se radi kad te uhvati čuveni srpski inat. Ma popravit će ga Čira, uporan je, znam ga ja. A što ne ide na ona farska ostrova da sredi far, mislim? Ajde, ti mu još stani na muku. I tako je to trajalo. Međutim, i mrak im je pravio dodatni problem. E, sva sreća, ovi moderni mobilni telefoni dobro svetle. Dobri su za ovakve malere, naročito kad moraš da se sagneš ispod kola u beloj jakni. Koja izgleda, nećeš dugo biti bela. Mogu da zovnu ono AMSS za pomoć. Ma jespa da im naplate popravku fara kao ono prevoz do Crne Gore i nazad. Bolje da se uzdaju u svoje vešte ruke. A što ne zovu nas, možda bismo i mi pomogli. Sigurno. Ti bre ne znaš da zavrneš silicu, kamo li da središ far, čovječ? Ma znam kako, ne znam. A znaš kad ja zarotiram stolicu na kojoj nepomično stojiš? Nego vratimo se majstorima. Izgleda da je ovo definitivno špansko selo za njih dvojicu. Ali moramo da priznamo da se trude.